Znači, jednostavno... Ipak najviše si volio da živiš u Orlandu. Po Orlandu je bilo najlepše. Tad sam mislio da ću i ostati tamo. Međutim, eto, neki splet okolnosti. Oni su htjeli Rashad Lewisa, iako su meni obećali na kraju sezone, su obećali da sljedeću sezonu neće počinjati bez mene, da ja i Dwight u kombinaciji ćemo biti dobra budućnost. Međutim, tada Brian Hill, trener koji je bio, je dobio otkaz. Došao je Van Gundy koji jednostavno nije planirao mene ni u snovima. I tada su dali su Rashad Lewisu ugovor. Ja sam otišao u Memphis u koji nisam teo da idem ni pod razno. Pa jesi ti igrao u Memphis? Pa jesam igrao, ali to ti kad krene naopak, onda ide naopak do kraja. Ja sam, kad sam potpisivao, pošto dosta sam bio, mislim, ja... Ja sam onaj košarkaš, a ne klasič košarkaš. Mene je dosta značilo i da okruženje bude i ili normalno. Mislim, svaka čast Memphisu i sve, ali Memphis je dosta depresivan grad po meni bio. I baš kad sam se razgovarao sa menadžerom, ja kažem može sve, ali samo Memphis nikako. Znači, nikako. Eto, zarad da pokušam da iščupam koliko toliko iz ove karijere, samo ako odem u Memphis, to je ono... On zove, kaže, jedno Memphis nudi pare. Tako da, na kraju potpisam za Memphis. Onda Minnesota. Onda Minnesota, da, odlazim u Minnesota. To je, pre toga sam otišao u New York, bio ono kratko i tu sam se nastavio nekim svojim tempom. Čekaj, u New York, Netsu, koliko si igrao? Tu sam bio pola godine, tu sam došao. Mislim, to je način košarke koji je meni poznat, ali 5 godina pre toga. Znači, u tom stanju u kojem sam ja bio tada, to nije za mene. Trčanje gore, dole, šutiranje, ja bih to voleo. Ali s obzirom kroz što sam prošao, ja sam totalno zaboravio ko sam i šta znam i šta ne znam. Dolaskom u New York, ja sam vidio da nije to i dolazi trade. Ali ti se New York svidio makar? Pa dobro, New York jeste grad za posjetiti, ali za igrati 2 sata putuješ na utakmicu, 2 su utakmice, živiš u totalno drugom delu grada gde se trenira, igra se u centru New Yorka, putuješ po 3 sata, upadneš u gužvu, ne znaš u štićenu utakmicu. Znači, ono je... Grad za igranje je baš dosta zahtevan. Međutim, nije to bilo to, nego to neka druga priča. I ja tada odlučujem iz New Yorka, vraćam se za Evropu da pokušam da spasim što se spasiti može. Da se vratim u Evropu, da krenem da igram malo Euroligu, ono pošto znam da mogu. Znam da mogu fizički, ali jednostavno... Čekaj, znao si da nisi zaboravio da igraš košarku? Ma, znao sam ja da mogu, ja mogu sad igram da hoću. Tako da ja sam znao da mogu. I ja tada odlučujem, definitivno, napuštam New York, odlazim za Evropu. Međutim, dolaze ljudi iz Minnesota i tvrde kako oni hoće mene da uzmu u trejdu. Ja dolazim na 2 sastanka s njima u New York i govorim, nemojte me uzimati ni pod tačkom raznom. Pravit ću vam gluposti, pravit ću vam tamo... Znači, urušit ću vam totalnu atmosferu u slačionici. Znači, pamtit ćete me samo pološe. Znači, nemojte me ni pod tačkom raznom. Međutim, oni su definitivno odlučili, doći se mi uzme, kaže... Radi šta hoće, mi ćemo tu. Pa nemoj, pustite me, ljudi, ja sam odlučio da se vraćam za Evropu i gotova stvar. Međutim, ne. I dolazi on sa ponudom da dođe 2 nedelje, budi 2 nedelje, za te 2 nedelje bit će 6-7 utakmice. Budi 2 nedelje ako misliš da te varamo, da te lažemo, slobodno spakuj kofer, idi kući. Ja došao tamo, prvo utakmica, ovaj kaže, si spreman? Pa rekao, gde sam spreman, čovječe, bože, nisam igrao 2 godine. Bi si spreman, kaže, večeras počinješ. Tako i bi. Ja počeo, uzem malo loptu, opet sam malo podsjetio na stare dana, malo mi se onako vratilo ono sve što sam, što kaže, sve što košarka nosi, sve te neke lepote. I stvarno tu počeo da igram. Prvi centar tada, Al Jefferson, suspendovan, dobio neke tehničke suspendove. Ja počeo da igram, ono, kraj sezone, ekipa van play-offa. Ja počeo da počinjem petorke da igram i tako je sve krenulo. Tako sam i ostao tamo godinu dana, to jest 2 godine.